Piratska publika večeras će imati priliku da vidi jednu divnu kombinaciju iskustva zvezda Beogradskog baleta i mladosti učenica Akademije naše, Fondacije za igru. I tako smo namjerno radili da bi napravili spoj, da bi u taj okvir koji čine prvaci Beogradskog baleta stavili te mlade, da se tačno vidi nivo njihovog znanja, nezrelosti, neiskustva, zrelosti i želje da igraju i da se prikažu i da što više igraju. Karavan je prilika i za njih velika, pedagoška, umetnička prilika da budu u kontaktu sa publikom, da se pokažu. A drugo, piratska publika, sad čujem da malo balet gleda. To je katastrofalno. Zato što ide u Bugarsko da gleda balet u Sofiju. To je strašno, zato što je Pirot 3 sata od Beograda i uopšte nije problem da se da dođe na baletska, dođe Narodno pozorište, prikaže, imate prelepu scenu, ja sam videla zadnji deo scene, prelepu scenu sa rotacijom, dakle tu može da se igra i Žizela i Lavdov i ko to tamo peva, pošto to je balet koji traži rotaciju, vrlo često ne može da se igra zbog rotacije. Dakle, imate sve. I na kraju, znate šta, najvažnije je negovati tu publiku, a ne može se negovati ako se ovako nešto ne krene, dovedu mladi, ne dovedu škole, ne dovedu baletske škole, verovatno imate, i polako im pričati, učiti ih da gledaju, da se navikavaju na balet i na umetnost, uopšte bez nje bit će defektne ličnosti, mislim bez umetnosti, u što će oni rasti. Prema tome, ovo je velika stvar za Pirot, vidjet ćemo koliko će publike biti, nadam se da će je biti. Krenimo ni iz čega, nije važno, pa ćemo doći još jednom, još jednom, još jednom, dok ne napunimo salu, dok ne vidimo. Recimo, mi smo danas vidjeli jednog divnog dečaka u Pirotu, talentu, koji bi trebalo da budu u Beogradu, u školi. U Nišu smo vidjeli devojčicu koja je pretalentna za savremenu igru. Znači, uvijek možemo da nađemo i da neki biser. Ja sam sigurna da su generacije, da su mnogi talenti umrli i u Pirotu, i u Nišu, i u Negotinu, da ćemo ići zato što nije bilo prilike da se gotovo. Nemaju li mogućnost da se razviju, gotovo oni umiru i to je to.